Ajmo da krenemo, znači, sa ovim zadatkom koji je bio u roku februar 2021-2022. godine. Dakle, imamo L i treba izračunati ovaj limes. Dakle, u pitanju je limes niza, očigledno, zato što su u pitanju prirodni brojevi, jel' tako? Znači, pominje se faktor L, jel' tako? Ovde je sve lepo definisano. Ln napada nešto što je pozitivno. Imamo količnik dva niza, jel' tako? Kada imamo količnik dva niza, često je asocijacija da probamo štolca. Tako. Znači, probamo štolca. Štolc. Jel' tako? Znači, čim vidite da imate količnik dva niza, vi se pitajte što ne bi probao štolc. Tako. Dobro. Znači, to bude uvek asocijacija. Dobro. Znači, količnik dva niza, ako ovoj gore označim sa xn, dole je ovoj yn. Dobro, ajmo sad da uradimo razliku xn plus 1 minus xn, a dole razliku yn plus 1 minus yn. Dobro, e sad, kako nam funkcioniše n plus 1? Dakle, stavimo ovako n plus 1 i ovde šibnemo, je li tako? E sad, svuda gde se pojavljuje n, magično menjam sa n plus 1, je li tako? Kad stavim u indeksu n plus 1, znači svuda gde mi se pojavi n, ja menjam to sa n plus 1. E dobro, znači ovde je u pitanju, umesto n, stavljam n plus 1. Tako, opa. Ima neka koja će dobro ovo da odeli, odloga mi neće. Skoro nijedna neće lepo da radi. Uredi ova tabla. Nije za mene i za moje bojice. Da, ništa, znači moramo ovde, umesto n, menjam n plus 1, ok? I na to dodam 1. Ovde idem, pratim dalje, šta se deša? Umesto n, menjam n plus 1. Stavljam u zagradi za svaki slučaj. Ok? Još je treba ovde zagrada, ok? I minus 2 ln. Pa sad idemo ovde 2 faktorijal, pa prvom 3 faktorijal, idem n faktorijal i naravno menjam ovde sa n plus 1 faktorijal, znači to mi je poslednja. To mi je poslednja, jel' tako, poslednji broj, jel' tako. Znači, ovde prosto sam krenuo, ovo mi je xn, i sad xn plus 1, kako mi izgleda xn plus 1? Prosto svuda gde se pojavi n, ja ga menim sa n plus 1. N, n plus 1. N, n plus 1. Ok. Sad znam kako izgleda xn plus 1 i odatle oduzmem xn. Tako. Znači, sad mi je xn, kako izgleda xn, to je n plus 1, ln n faktorijal. E sad, pazite, ako radim minus ovo, to će biti minus ovaj prvi, plus ovaj drugi, je li tako? Plus 2 ln. Znači, prosto samo sam prepisao ovo i... Tako. Znači, ovde svuda menjam n plus 1, ok, to mi je za xn plus 1, a xn to sam označio ovo, tako da to će biti n plus 1, onda n plus 1, da, ovde samo prepišem ovo i samo imam minus, pa, je li tako, Duško Radović ispred znaka manje nastaje menjanje, znači ovo bude minus ovo plus ovo, ok? Dobro, to je ovaj gore džinovski izraz, a dole, pa ništa, opet, umesto n magično menjam n plus 1, tako da ova priča je zapravo, ovo je yn plus 1, pa oduzimam yn, što će zapravo biti minus n na kvadrat minus n. E sad, imam ovde, malo dobijem dopamina, znači skratim ovde n i n. Ovde, je li tako, kako ovde priča, znači imam n na kvadrat plus 2n plus 1, plus 1 minus n na kvadrat, je li tako, ovde kratim n na kvadrat, n na kvadrat,
I ovdje dobijem dole u izrazu, znači 2n plus 1. Znači, imam dole 2n plus 1, je li tako? To je znači što se tiče ovog imenioca. E, a što se tiče brojioca, ajmo sad njega da napakujemo. E sad, kako pakujemo? Pa vidimo, ovo nam je slično nekako. Znači, imam ovdje n plus 1, mogu da izvučem. I mogu da oduzmem ovdje n plus 1, znači ln od ovoga minus ln od, je li tako, n plus 1 puta ovoga. Znači, to je ln od n plus 1 faktorijal, je li tako, kroz n faktorijal. Ok? Znači, prosto izvuku sam n plus 1, pomnožim ovo i oduzmem ovo ovdje. Tako, znači imam ovo kroz ovo, zato što razlika ln-ova, tako, vi znate, e sad ovdje moje kredice dobro pišu, to se sjećam. I znači, znate da je ln od a minus ln od b, da je to ista priča kao i ln od a kroz b. Tako, znači ovdje kad sam oduzimao, prosto ovdje sam n plus 1 izvukao zajednički, tako, smijem ispred. I ovdje podelim ovo sa ovim, odnosno ln, jer tako, razlike je ln količnika. I ovdje sad mogu prosto da podelim, je tako, i dobijem ln od n plus 1. Dobro. Znači, to je n plus 1, to je ostalo od toga. Sad nemojte zaboraviti ovdje da smo ovu jedinicu, nećemo da zaboravimo, je tako. Znači, ovdje sam izvukao n plus 1, pa sam ovo podelio, je tako, ova 2. Ovdje sam ln plus 1, dobro. I sad ovdje imam plus, je tako? Dva imam dva, pa sad delim ovo, znači ovo kroz ovo. Jel' tako? Zato što je razlika ln-ova, razlika ln-ova je ln količnika. Razlika ln-ova je ln količnika. Dobro. Nice. I onda sad ovdje šibnem, jel tako, proizvod svih. Sad malo zgodnog skraćivanja, to svi volimo, je li tako? I dobijamo ovdje 2 ln n, ln plus, znači ln n plus 1 faktorijal. E sad vi meni kažete, ovo je zapravo minus jedinica, je li tako? Ovo je zapravo ovo na minus 1, je li tako? Pa će ovo, ako bismo stavili da ide u brojilac, onda bi nam ovdje iskočilo na minus, je li tako, zato što minus 1, ln od tako nešto na neki eksponent, znači taj eksponent može da iskoči ispred, je li tako, što znači da popnemo ovo gore, je li tako, onda imamo minus 2 ln od ovoga, što znači imamo ovdje ln od n plus 1 faktorijal. Tako. Znači, ovdje eksponent uvijek može da iskoči ispred. Tako, znači ovdje smo iskoristili da ln, znači kad napadne tako, ovako, znači imamo argument na eksponent, znači onda je to zapravo jednako, tako, eksponent može ispred i on ide ovdje, tako.
sećate se toga. Dobro. E, znači ovde je minus 1, mi iskače ispred i ovde ide na minus. Znači ovo je sve zapravo zajedno minus ln. Dobro. Ln od n plus 1. Dobro. E sad, gde sam, znači dole sam na 2n plus 1. Dobro. I sad ostaje mi... Ajmo samo da isteramo štolca, pa ćemo, da. Ne, iste štolca, nego da li može štolca da se primjeni, ako ja podijelim niz na dva niza, kao da prođem s ovim n kvadrat, da imam jedan niz, da će biti ln faktorina kroz n, minus drugi niz, i sad taj, i samo da taj mali, da taj drugi niz primjeni štolca. Ovaj kroz ovaj i ovaj kroz... I samo da ovaj drugi primjeni štolca. I dobit ću, kad se primjeni štolca, dobit ću evo. Ali samo da im koja dva niza? Pa evo, to je crvenat. Znači, ovaj n na kvadrat plus n, znači ovaj podelim sa ovim i primjenim njega štolca, a za ovo? Pa isto primjenim štolca, imat ću, pošto je 2 na l, to će biti 2 na l, 2 na l, 3 faktora plus 2 na l faktora, pa će mi to biti, samo pošto ja primjenim samo sa n, pa će biti 2 l faktorija kroz, ovdje će imati n na kvadrat plus n minus n na kvadrat minus 1 minus 1 i onda će dobiti ovdje 27. Odlično, odlično. Sjajno, sjajno. Sjajno, on mi se baš više sviđa. Dobro, odlično, odlično, svaka čast. Kako ime? Miloš Tamić. Miloš Tamić, dobro, Miloš. Ako bude negdje na granici, onda ćemo povećati ocenu. Dobro, sjajno. Znači, da, sad ovde, da, malo se zakomplikuje račun i s tim je, slažem se ovo što je, aj samo da ako možemo da ga isteramo do kraja, dakle, ovde imamo ln, n plus 1 faktorijel, i n plus 1, dobro, jel vidite sad da li smo nešto zaboravili možda, ovdje imamo n plus 1, aha, samo malo, n plus 1 faktorijel, jel tako, n faktorijel, n plus 1, pa imamo plus ln plus 1 faktorijel, i minus, sad ova 2 kad se ispredi, znači ide minus plus 2, znači ide minus 2, pa ovaj, jel' tako, znači, kako sam dobio plus 2, i onda sam delio ovaj kroz ovaj, pa mi još tiče ovaj ovde, pa sam ovde minus stavio, pa sam ovde stavio minus, jel' tako, pa mi onda ovo minus ln od... n plus 1 faktorijel, pa onda minus ln plus 1 faktorijel i ovde, jel imamo šta imamo dalje? Kad imam ovaj ovde, jel mogu sad ovo, šta sam ovde dobio? Ln od n plus 1 faktorijel. Ajmo. N plus 1. Ok, znači onda sad ovo kad podelimo sa n plus 1, tu dobijem ln od n plus 1. Tako, znači ovo ovde kad podelim sa n plus 1, jer ja dole zapravo delim sa, dole kad izvučem imam 2n plus 1, znači ovdje mi ostaje ln od n plus 1 sa 2, jel' tako? A ovdje drugo, kad ovo ovdje podelim sa 2n, znači ovdje mi ostaje minus ln od n plus 1 faktorijel, podeljeno sa 2n plus 1. Okay.
Ovdje još jedan štolc, jel? Da. Pa da, zato što ovaj tehnički, kad se razbije na ove faktorijele, on u suštini će težiti ln od n plus 1. Ali to treba sad malo da se pokaže, da. Treba se popne ovdje na ovu, kako se zove, na zajednički, ovaj, pa onda se traži štolc. E, ali kako više, Miloš Tomić? Ali vrijedi 124 na sve. A, dobro. Dobro, da. Evo, zapamtio 124. Dobro, Miloš Tomić. Ok, znači odlično rješenje, sviđa mi se jako. E sad tu treba samo gledati da postoje ti limesi. Jel tako? A koliko je limes ovog ovdje? To je isto kao isto mogu štolca, to je samo jedno, tako, zato što imam, to je ln kroz n kroz n, nije, to je samo ln. Ln od n? To je samo ln od n, da. E, ali onda imam problem ako je to ln od n. Zato što onda imam, znači, njegov, nije njegov, zapravo, njegov limes ln od n. Zato što je to, njegovo ime se onda beskonačno. I onda imam beskonačno minus beskonačno. Mislim, znam, mislim, znam šta pokušaš da uradiš. Pokušaš ovo zapravo da kažeš ovo je jačine ln od n i ovo je isto jačine ln od n, pa je razlika nula. Ali to ne smemo da radimo baš tako, da. Nije. Da, opet bi morali kao dva da, doduše, da, ne bi smeli tako da radim. Matematički nije ispravno. Mislim, znam da je dobra intuicija, ali matematički ne sme da. Zato što je onda ovi limes beskonačno i onda imamo beskonačno minus beskonačno. Ok. Kao i ovdje. Ovdje, na primjer, isto imamo sad, znači, tehnički ovo ide u ln od n plus 1. Ali pošto smo, mi smo dobili da je ovo razlika jednaka ovome, i sad ne o drugu stvar, nego da ovo popnemo zapravo na zajednički. Brišemo ovo 124, ne vem koje, šalim se. Znači, ja sad mogu da popnem ovdje na zajednički, jel tako? Znači ovdje mogu da stavim n plus 1, jel tako? I ovdje pomnožim sa n plus 1, imam ln od n plus 1 na n plus 1, jel tako? Znači pomnožim gore i dole sa n plus 1. I ovo popne, znači, to je n plus 1 na n plus 1, jel' tako? I sad ovdje imam ln od n plus 1 faktorijel, jel' tako? Znači, to je ova ovdje razlika. I sad imam ln n plus 1 na n plus 1 kroz n plus 1 faktorijel. E, i onda znači, onda napadam ovo sa štolcom. Znači, ovo gore podeljeno sa 2n plus 1. Znači, onda ovo napadam sa štolcom. Znači, ovo je gore i ovo je dole. Ok. Znači, mislim samo da li je niz aritmetički sredina, znači da li ovako u jednu polovinu možemo ispred, da li ovih ima n plus 1, da li možemo da ih razbijemo na n plus 1 članova. Pa da, mogli bismo tehnički i sad, da li onda je to, aha, da li, kako beše, aha, niz aritmetički sredina, i kako beše, znači ovo je njegov opšti član, n plus 1. Znači ovo je niz aritmetičkih sredina, ovo je opšti član. Znači, n plus 1 na n plus 1, ovo oduzme, znači to je n plus 1 faktorijel, dole podelim sa 2n plus 1,
I sad, znači, ovo ovde, pa ništa ovde, znači idemo ovu jednu polovinu, to ćemo ispred. Štalc ide razlika ovoga i znači to je taj niz i kad uzmemo za jedan manji, znači 1 plus 1, uzmemo za jedan manji i sad bi to trebalo da ispane, jel tako, in, ok, jeste samo ispratili račun ili ok račun? Jeste. Jeste, a? Sve ok što se tiče računa, dobro, znači samo da imamo to da bude, ovaj, kako se zove, da bude to ispravno, ajde onda ćemo da ostavimo ovo ovde, može, hvala, možete samo ovo ovde zaokruženo da mi ostavite, hvala.